Vule kaže, pozdrav Milane, stvarno je odvratno ovo drugosrbijansko naricanje za Notre Dame, kako samo daju do znanja svima da su sitni i imaju kompleks niže vrednosti. Kad je gorao Hilendar, lično mislim da su neki od njih likovali. Kad gori Hilendar, to je kazna za velikosrpske koljačke hegemoniste, a kad gori Notre Dame, onda je to nesreća velika za uzvišeni kulturni, nadasve miran francuski narod. Ogavno, čak ogavnije od onih koji likuju zbog požara. Šta da radiš? Taj autošovinizam i u tom drugosrbijanskom sloju, kako ti kažem, imanentan je. Ne možeš biti drugosrbijanaca da nisi autošovinista. Ti možda budeš autošovinista bilo gde, možda budeš i proruski autošovinista. Znaš, da može i to. Ali, ako si drugosrbijanac, moraš biti autošovinista. Ne možeš pobegneš od toga. E sad, postoji jedna ekipa drugosrbijanska koja je, ja sticam okolnosti, dosta znam o tome. To je ekipa koja se muva uglavnom u nevladinim organizacijama i onome što se zove kultura u najširem smislu. To je ta drugosrbijanska ekipa. I ona nije velika. To su oni koji žive od toga. To je gomila, dakle, antišovinista, ali na obodima, što čini zapravo biračku mašinu drugosrbijanaca, se kreću neki ljudi koji objektivno po svom socijalnom statusu ne bi trebalo uopšte budu među drugosrbijancima. To su ljudi koji rade za 200-250 evra negde, imaju male plate, imaju nizak standard, podstanari su, nose kinesku odeću, ali oni su odlučili da budu i oni drugosrbijanci, jer im se čini da je to neki svet koji je, eto, pristojniji, lepši, cenjeniji u društvu, da su tu statusni simboli, kako bi rekao, privlačniji i tako dalje, i oni se kreću tu, grešnici, nemaju pojma, nikada neće ući u jezgro druge Srbije. Oni će uvijek biti topovska hrana za drugosrbijance, ali ovi hoće da bude. Šta mislite, ispred Starbucksa čekaju pravi drugosrbijanci? Ne. Ispred Starbucksa čekaju imitatori drugosrbijanaca, koji se ni po čemu ne razlikuju od onih koji smrdljaju ispred Lidla. To je potpuno ista psihologija. To što su jedni malo škrbavi, a drugi malo lepše obučeni, nemojte da stvara, iznutra su isti. E sad, pravi drugosrbijanci neće stajati u redu za Starbucks. Možda će doći jedno, ali oni su već pili to, taj Starbucks su pili već po inostranstvu pre 10 godina, 15-20. Ovo što vidite da čeka na red za Mac, za Starbucks, to su imitatori drugosrbijanštine. E sad, zato što su imitatori, njihov autošovinizam je primitivniji i kako bi rekao, glasniji. Jer oni pravi drugosrbijanci, oni su sve dokazali kao antisrbi, ne moraju to stalno da ističu. A ovi grešnici, ko svi konvertiti, mora svaki dan da sere po Srbima. To je ta drugosrbijanaca koji stalno kuka, eto ja, na primer, ovakvi kao ja nemaju, a ovakvi Vučićevi imaju i tako dalje i tako dalje. To se sve na tome zasniva, on ima, ja nemam, ajde malo change. I to je cela priča.